Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Veliki pozdrav svima sa PCX forume i YouTube, ja sam Dul na forumu Znate ko anima i nastavljamo sa vlogovima, pa da ne tupimo mnogo, kako je ovo sve bilo brzo. Elan, šta radimo? Testiramo napajanje. Šta vam je potrebno za testiranje napajanja? Potreban nam je unimer. Potreban nam je loader. Sa njim opterećujemo napajanje, dakle, ne priključujemo na računar, jer da bismo to sve priključili na računar, morali smo da palimo i da koristimo razne grafične karte i slično. Ovo radi i bolje od računara kad je u pitanju napajanje. Šta vam dalje treba? Ovo ne morate da imate. Čisto da imamo koliko struje vuče napajanje iz zida. Nama potrebno je napajanje, u pitanju je Thermaltake Tough Power DPSG, ovo napajanje je jako zanimljivo, ima 7 godina garanciju, ima 80 plus gold certifikat, 750 W, hustle ready, SLI, bla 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 bla, i to ništa apsolutno ne vredi dok mi to ne istestiramo, tako. E, zato je PCX tu, PCX testira, mi ćemo lepo sad da otvorimo ovu kutiju, da imamo što se nalazi u kutiji, i najbitnija stvar u testiranju napajanja, sveska, to je beležnica. Objasnit ću vam kako sve funkcioniše, ovdje imam jedan ROG laptop koji je također na testu, mada mi on sad trebamo to koristiti za zapisivanje rezultata, pa da krenemo po redu i prvo da otvorimo kutiju. Ok, uputstvo, ovdje su kablovi. Ovo je full modularno napajanje, šta to znači? To znači da apsolutno svaki kabel sa napajanje možete skinete. To je odlično kad recimo treba da očistite napajanje samo iz računara. Malo se ovdje nalatila pršina. I kad treba da očistite napajanje iz računara, jednostavno otkačite sve kablove, ovdje svi kablovi stavljaju. Svi ih okačite i šta onda radite? Onda jednostavno izvedite napajanje, ošrafite, očistite, opet vratite, a da pritom niste dirali ni jedan kabel u kući, što tačnije morate da ih raspertlavate, vadite iz matične ploče, grafičke karte, slično, hard diskova, bruka, to je mnogo dobra stvar. Imamo u kutiji sve i svašta, imamo distancere, gumeni, imamo šrafove i ovdje su kablovi. Ipak sam morao da vam pokažem kablove, pa isto sad ovo, ovaj kabel uz napajanje niste vjerojatno nikad vidjeli. Šta je ovo? Pa ko se malo bolje razume u hardware zna da je ovo s jedne strane USB kabel, dakle priključite ovdje USB ovako, vidite USB. I onda ovo priključite u računar i ima softver. I onda možda merite potrošnje slično, glavno Matila će pričati u jednom videu samo o tom softveru. Dakle, ovo napajanje je veoma, veoma zanimljivo. A sad imam ja sve ovo da nakačim pa ću da vam objasnim što sam radio. Ne mogu jako, nije detaljno. Elem, kabel od procesora, tačnije od napajanja za procesor. Dakle, procesor ovdje priključimo. Onda idemo dalje. Zatim Molex, bez Molexa može se istestira, ali jako teško. I Molex naravno stavljamo ovdje u napajanje i stavljamo ovdje. I sa jednog od ovih Molexa ćemo da iščitavamo 5 V i 3,3 V. Lupam gluposti. Sa Molexa iščitavamo 5 V i 12 V, a sa 24 pina ćemo iščitavati 3,3. Šestopinski za grafičke karte. Ajde, upadaj. Evo da. I sad još samo najveći kabel svako napajanje, to jest sa najviše pinova. Moćni, neponovljivi 24-pinski kabel. Izgleda da ovaj kabel bio baš nevin. Evo, još uvijek se mučim da ga priključim. O, Bože me sačuvaj. Malo je plastika, tu sad jača. E sada, šta treba da razumete? Dakle, struja ide do napajanja i onda iz napajanja ide sve u loader. Na ovo sad gledajte kao na računar. Dakle, mi treba da istestiramo 3,3, 5 V i 12 V grane. Ono što je također zanimljivo, što ćemo raditi gomilu tih cross-load testova, gdje ćemo opterećivati
sve grane, to je grane pojedinačno, pa onda sve grane opterećivati na različite načine. Pogledajte bilo koji test PCX, to je na PCX portalu idete PCX pa hardware pa napajanja i tu ćete vidjeti kako su u principu testeri, kako izgleda tabela. Ja ću sad u principu da nacrtam tu tabelu ovde u svesci i da vam objasnim kako to sve izgleda na papiru. Naravno, može odmah direktno Excel to se ubacuje, u Excelu generišemo tu tabelu i automatski se računa koliko je vati slično. Pošto je ovo napajanje 750 vati, mi imamo loader koji može da to napajanje do kraja, što se kaže, optereti, pa ćemo vidjeti kako se ponaša. Uglavnom, aj sad objasnim kako loader funkcioniše. Ovo je 3,3 V ovde, ovaj prvi gornji red. Ovaj donji red je 5,5 V, a ovaj ovde je 12V i svaki od ovih prekidača daje po 6 ampera. Dakle, na svakom prekidaču kad pritisnemo dobit ćemo 6 ampera i onda tako opterećujemo. Dakle, 6, 12, 18 i onda sva 4, 24. Ista priča je dole, s tim što odidemo 6, pa kad upalimo ovo 2, 12, pa upalimo 3, 20, 18, pa 4, 24, 30, 36, 42 i uglavnom dodajete po 6. Sad ćemo napravimo tabelu i bacamo se na testiranje. Dakle, prvo treba se upoznamo sa specifikacijom napajanja. Dakle, specifikacija kaže za ovaj Thermal Takeoff DSP model 750 W. Onda uzmemo, jel te, uputstvo. I šta kaže ovde? Evo ga, 750 W. Dakle, deklarisan je na 20 ampera na 3,3 V. Odnosno, isto toliko na 5 V su 20 ampera i na 12 V ima 62 ampera. Mi sa ovim loaderom pokrivamo sve scenarije, čak ćemo ići malo više, jer ne možemo da baš uradimo 20, možemo 18, ali možemo da uradimo 18, pa pošto je, kao što sam rekao, koraci su po 6 ampera na loaderu, možemo 24 ampera. U principu uvijek je potrebno malo više istestirati napajanje nego što kažu fabričke specifikacije, čisto da bismo videli koliko se kvalitetnim komponentama radi. Ali sve ovo je, da se tako izrazim, samo jedan deo slagalice jer je potrebno da se napajanje i otvori, prokomentarišu komponente, vidi kakvi su elektroliti, odnosno uopšte kakvi su komponente unutra i to je izuzetno bitno. Dakle, jedno je testiranje, a nešto što normalno je veliki indikator kvaliteta, ali nešto totalno drugo i kakvi su komponente unutra. Mada čim trebamo tek daje 7 godina garancije na ovako nešto, to znači da će to vjerojatno biti veoma, veoma dobro. E sada, šta radimo sledeće? Pišemo u svesci tabelu. Dakle, prvo testiramo 3,3 V granu. Evo kako to izgleda. Imamo ovde, znači isto opet, 3,3 V, 5 V, 12 V. I u prvoj ovoj koloni, isto kao u Excelu, ćemo da testiramo po 6 ampera na svakoj od ovih grana. Znači, na 6 ampera na 3,3, na 5 i na 12. Pa onda podižemo, pošto testiramo 3,3, podižemo 12 ampera, pa 18, pa 24, da bismo dobili, da bismo videli koliko je variranje napona i da li zakuca napon i slično, na grani od 3,3 V, odnosno tu sa granu testiramo. Tako će istorimo za 5, za 12, pa onda kombinovano za 3,3 i 5 V, i onda u totalu, totalno kombinovano sa svim granama. I tako se dobije kompletan uvid u performansi napajanja. E, sad ću vam pokažem kako se testira. Dakle, gde bodemo unimer i slično. Idemo sa to. Dakle, palim unimer. E, sad on tu traži slično. Range podešavamo na 2 decimale. Dakle, imat ćemo sad nešto, pa 2 decimale. Crnu, odnosno masu, stavljamo na Molex. A čekaj, sad ovako stavimo ovo ovde. Mislim, će se vidjeti. Dakle, bilo koje od ove dve srednje je masa. A crvenu stavljamo ovde. Sada palimo loader, ali prvo ga podešavamo. Dakle, 6 ampera na 3,3, 6 ampera na 3 na 5 V i 6 ampera na 12 V. Ovo svi ostali prekidači treba su nulama, proveravamo, palimo. I ništa se događa, zašto? Zato što nije upaljeno napajanje. Dakle, prvo moramo da upalimo napajanje. Palimo napajanje. I sad palimo loader. I vidite odmah kako se upalilo napajanje. E sad, nemoj da vas brine ovaj zvuk. Ovaj zvuk ne dolazi iz napajanja, dolazi iz samog loader, jer te komponente u loaderu isto moraju se hlade, pogotovo kad se to stavi na neki 60 ampera, to se greje, ne možda zamislite koliko.
Zato kažem da je ovo samo jedan deo slagalice. I evo sad gledamo. Sad smo zabili na 5 volti grani i očitavanje kaže 5.03. Sad čekat ćemo neko vreme i onda ćemo da upišemo rezultat. Dakle, bitno je da gledamo da li varira. Dakle, opet pogledamo. 5.03 ne varira i to je vrednost koju smo utvrdili. Dakle, 5.03. Zatim, gasimo loader. Stavljamo na 12 volti. Dakle, menjamo suprotnu rupu. Ovde je 5, ovde je 12. I opet palimo loader. Dvanaest, dvadeset šest, dvanaest, dvadeset sedam, dvanaest, dvadeset šest, dvanaest, dvadeset sedam, dvadeset tri, dvadeset dva. Čekamo se stabilizuje. To je to, 12,23 i upisujemo, dakle, 12,23. I sada još ostalo da uradimo ovo za 3,3 volti. Gde je 3,3 volti? To je, kao što sam rekao, 24 pina. Opet gasimo loader. Uvek mora gasimo loader i ne do bog da neki od ovih prekidača upalimo dok loader radi, odnosno ga nismo gasili. To u letu ne sme da se uradi, da vam ne objašnjam sa zašto, uglavnom može sve da izgori. A 3,3 bodemo ovde. Naravno, ja ću sad kameru da totalno odložim, zaposlim, da odložim da ima ga odurim lepo. Evo je ovde, pa ako si vidi, vidi se. Uglavnom, zabuli smo iglu i sad palim opet napajanje. To jest loader. Kao sami time napajanje. I evo ga. 3,32. Dakle, na 3,3 grani mi imamo 3,32, što je savršeno. 3,32. 33. Ali, u principu, bitno je da se sačeka, kao što sam rekao. Još su jako malo opterećenja. Dakle, po 6 ampera na svakoj grani. I tu, u principu, je sasvim normalno da ima ovih, da kažem, varijacija. E sada, moramo da uradimo to za svaki. Znači, sad idemo ovde. Sad 12,66. Ok, gasimo napajanje. Ne diramo 3,3 gramu, ostavljamo ovde unimer. Palimo ovde sad 12, dakle ova dva sad daju 12. Opet palimo. I napon je dalje zakucan na 3,32, što je odlično. I odmah pišemo ovde. 3,32. Sad opet gasimo napajanje, to je loader, mada automatski gasimo napajanje, a vidi kako se zustavi ventilator. Sad čekamo malo, dižemo na 18. I opet palimo. Kao što možete vidjeti, 18 ampera, dakle pojačali smo ovaj sve i dobijamo sada opet 3,32, 3,31, dakle on se tu lomi na toj drugoj decimali, ali u principu vidim da je više puta 3,31, to ćemo da upišemo. I sad, da vas ja ne bi smarao, ovo je jedan jako dosadan postupak, ja ću to sve da ubrzam, javljam se kad završim sve, a što treba sve da se uradi? Evo, već sam istestirao jedno napajanje pre ovoga, dakle, isto ko za 3 volti imamo 5 volti, pa onda imamo kombinovan 3,3 i 5 volti, pa onda samo 12 volti, pa onda sve grane, vidite, 6,6, pa recimo ovo mnogo zeznuto, 24, 24 ampera, 42. E, stižu ćemo kod ovog napajanja vjerojatno ići na 48 ampera za 12 sve granu, da bismo u prilike dobili nekih 800 vati. Evo sam napravio jedan mali presek, dakle, napajanje se za sada na 3,3 volti grani, to jest na toj grani se ponaša fantastično, fluktuacije napona su minimalne, zanemarljive. Evo da pogledamo tabelu, 3,32, 3,32, 3,31, 3,32. 35, 03, 02, 02, 01, 23, 31, 27, 24. Dakle, jako male fluktuacije napona i sve je u okviru ATX specifikacije, to onako baš u okviru. Što se kaže by the book.
gasimo lovde, prelazimo 5 volti, sad neće da vas mara sa celom to procedurom, pogledajte bilo koji test napajanja i vidjeti kako to izgleda, kako izgledaju te tabele. A ja se javljam na apsolutnom kraju ovog testiranja, ovog jednog jako dosadnog testiranja, ali u principu on se završi za nekih sat vremena po napajanju, sat i po zavisi koliko je napajanje jako, jer što više jako napajanje, to više mora se opteriti, više ovih prekidača se pali gas i da se čeka, naravno uvijek mora čekati neko određenje vreme da budete sigurni da je ta vrednost koju ste dobili prava vrednost, jer to može recimo bude 5.01 i da tako drž bude 10 sekundi i onda na 25. sekundi, to jest 25 sekundi bude tako i onda na 26. sekundi da to bude 4.91, dakle uvijek sad čekate, evo ja sve vreme sad čekam dok sam pričao, 5.01, sve vreme stoji zakucano i mi idemo dalje, to jest ja idem pa se vidimo na kraju vloga, reći vam moje prve impresije nakon testiranja. Odlučio sam da vam pokažem još jednu stvar. Dakle, čije merimo temperaturu, mi u PCX-u merimo sa ovim meračem temperaturu. Kako funkcioniše, pritisnete ovaj taster, zadržite i u principu da uperite s ovim laserom, vidite laser, on tu meri. Dakle, 36 stepeni je na loderu. E sad, zašto sam vam ovo pokazao? Aj kad budemo merili onaj najljući, da se tako izrazim, deo testa, kada budemo to oko neki skoro 800 W opteretili, i da vidimo koliko će loader tada biti zagrejan. Opet jedan mali presek, dakle već je prošlo nekih 25 minuta kako testiram. Gledajte sad ovo. Dakle, istestirao sam, kombinovan sad, testiram grane 3,3 i 5 V, sad njih opterećujem, 12V grana stoji na 6 A sve vreme. I pa je sad ovo. Dakle, 24, 6, ponavljam još jedan put, ovo napajanje na 3,3 i na 5V grani ima 20 ampera sertifikata, a mi smo išli sa 24. Napon 3,29, jako stabilan, i 4,99, dakle, skoro pa 5. Pa smo onda išli 18,6 i onda išlo je 5,01, to je sad trenutno. I nešto mi govori da ću u ovu kućicu upisati 5,02. Zašto? Zato što je gore 5,03, pa ovde je 5,01, da vidimo da će biti 5,02. Dakle, sad ćemo saznati, to je saznaću isto kad i vi. Sad gasimo ovo. Gasimo ovaj ovde prekidač. Da bi dobio 12 i imamo 6 ovde. I sad palimo. Trenutak istine. Haha, bio sam pravo. Kako lepo opada napon kako se dodavalo. Mnogo je zanimljivo onako. 5.02. I malo po malo, riječ po riječ, mi smo bili. Evo dok smo stigli, dakle, 3,3, 5 volti, 3,35, 12 volti i sve grane. I sad sam namerno ostavio ovu posljednju. Dakle, još jedan put podsjećam. Ovo ovde napajanje ima 62 ampera na 12 volti, odnosno po 20 na 3,35. Ali mi će to da opteretimo, počnem za opućim jezikom, inače sad je 3 sata izjutra, subota na nedelju, ja sam u studiju, da, i 24 ampera i 60, dakle, na 3,324, a opet ponavljam, 20 je sertifikovano, dakle, idemo debelo preko specifikacije. I tamo ćete sad vidjeti i potrošnju. Palimo. Idemo na 12V grani, idemo što se događa. Dakle, sad su praktično svi prekidači popaljeni. Bukvalno sve. I BUM! Šalim se. 12,16. Dakle, 12,16. Mada ja ovo odmah zapišem, zato ćete vidjeti sam negde prepravljao. Vidite da sam prepravljao. Nije to što imam loš rukopis, nego zato što ja zapišem odmah 12,16, u principu ne menja se, ali sačekam još jedno, 2 minuta, 3 dina da se promeni. Drži zakuci, onaj sad vidite potrošiću. Ovo ima nekih 800 vati, otprilike, sigurno. Dakle, upalim svetlo, da bi sad bolje videlo. 945 vati, doduše iz zida, ali to je to još jedan put lepo. Koja ludnica, a napominju još jedan put, napajanje je sertifikovano
na 750 W. E sad, ako vas to zbunjuje, i mene je zbunjivalo, napajanje 750 W može da radi ovako, ali ako su kvalitetne komponente unutra, to će raditi kvalitetno, ako nisu, neće raditi kvalitetno. I zato imate onaj gold sertifikat, odnosno efikasnost. To jest ne gold sertifikat, nego 80 plus sertifikat, pa imate silver, gold, platinum i sl. I evo i dalje, 12,16. Naravno, sad to treba sve da se uradi i za, to je za 5 V, morao sam ovdje zbog tabele da je prenesem, za 5 V, za 3 V, pa ću da upišem u te vrednosti da sad ne smaram sa tim. I polako završavam test. Poslednji napon koji merim, dakle, 24,60, merimo na 3,3. I on je sad malo varira, kao što možete vidite, 0, 3, to je 3,19, 3,20, 3,19, evo, to je to. Dakle, ima ta mala fluktuacija, vjerojatno su treći decimali menja, tu je i zato ga on tu menja. Mi ovdje pokazujemo dve decimale, ne zanima nas više od dve. Ja upisujem 3,19 i završavam test. Ostao sam vam dužan da vam pokažem koliko se loader zagreo. Dakle, do malo pre radio ventilator, pustio sam ga da se izduva. I bilo je, kako sećam, neki 36 stepeni, gledajte sad. To je na granici gdje ja držim ruku, da je za par stepena ovo toplije, bukvalno bi se izgoreo. Ne znam da vidite koliko sam ostavio znojav trag, ugrela mi se ruka. Vidite. Dajem brznoj čoveče. Dakle, 10 stepeni više, a verujte mi da sam ostavio da se ohladi. Dakle, ovo bi sigurno moglo da se zagreje ko zna koliko. Evo sad vidimo i napajanje nakon testiranja. Gasimo loader. Napajanje se automatski gasi sa loaderom. Isključujemo pozadni prekidač, gasimo unimer, čupamo kablove, to jest igle, zatvaramo svesku i gasimo kameru. Skoro sam zaboravio da ocenim testove napajanja, eto, kažemo na skalu 1 do 10, 9-ka, čista kao vrata. Dakle, 9, zašto ne 10, jer smo videli da su stabilni napuni, da su fluktuacije minimalne. Zato što ja znam da postoje bolje napajanja i svi hardverski entuzijasti znaju da postoje bolje napajanja. Recimo, šta bi dobilo 10? Super Flower Lidex serija kompletna, čista desetka. Cooler Masterova V serije, čista desetka. To je unutra Seasonic platforma. Dakle, jednostavno, ovo napajanje je prošlo odlično na testu. E sad, još treba se prokomentarišu te tehnikali unutar. Mada ne sunje, obično test pokaže odmah mane. Vidjet ćete neka napajanja, u stvari nikad se zapravo nije desilo da su komponente loše i da onda unutra napajanja i da onda kao budu super rezultati, mislim, to je praktično nemoguće. To je kao kad biste imali automobil koji izgleda fantastično s polja i vi sad sednete i ide 300 na sat i onda otvorite unutra fićin motor, mislim, neće se desiti. Samo želim da vas pitam da li ste uživali u ovom vlogu, ako jeste, nastavit ću ovo da snijem kao što smo već rekli. Dakle, ukoliko vam se svidjelo, obavezno udarite like, naravno ako ste prvi put na PCS YouTube kanalu, pogledajte ostale video materijale i subscribe, to nam mnogo znači. I još jedan put, u komentarima ispod dole napišite da li vam se sviđa, ako vam se sviđa ili imate neko pitanje, pišite, pa ću ja ako budem stigu da odgovorim, ako ne, odgovorit će neko od nas. Obavezno posjetite PCS forum i vidimo se. Ćao!